sam rekao, upecat će vas na to što reč koju će vam dati neće biti u obliku koji očekujete. Vi stalno očekujete osnovni oblik. Stalno očekujete da je to kao izveđeno iz gramatike, ali u jeziku reči nisu uvek u oblicima koje čekate. I nemaju uvek ono primarno značenje koje čekate. Dakle, pogledajte kako je formulisano pitanje. Najvažnije vidimo kako je formulisano pitanje. Možete učiti koliko god hoćete, ako ne umete da pročitate pitanje kako treba. Stvar pada u vodu. U rečenici javi mi ako šta vidiš u katalogu. Podvučena je reč upotrebljena u funkciji. Upotrebljena u funkciji. I sad gledajte, javi mi ako šta vidiš u katalogu. Kako biste vi ovo rekli u svom? Tako nešto, tako bismo rekli ako sedimo u kafiću ili časkamo sa prijateljem. Javi mi ako nešto vidiš u katalogu. Ako nešto vidiš. Prema tome, upotrebljene u funkciji, a vi možete sebi dopisati sa značenjem neodređene zamenice. Zamenice nešto. Dakle, oni nas ne pitaju kakva je zamenica šta, nego zapravo pitaju kako značenje ima. Šta bi joj moglo biti sinonimna konstrukcija? Sinonimna reč je nešto. Prema tome treba napisati ja. I sada zaključimo. I treći i četvrti test. Dakle, posljednja dva testa na nivou grupu radili ste jako dobro. Jako dobro, govorim na nivou grupu. Bilo je ponavljano i pozitivnih i negativnih iznenađenja. Neki su došli nispavani, neki su došli neraspoloženi, neki su došli sa mature pa nisu učili. Ima tu sad raznih faktora zašto su neki koji je trebalo da urade za 18-19 su radili za 12-13 poena. Mislim konkretno na Anu, mislim na Anđelu, mislim znaju na koje mislim. Ana, šta radi? Kako? Sa druge strane ima neki koji su počeli da me pozitivno iznenađuju, jer su dugo bili potpuno mrtvi i ništa ih nije previše zanimalo, sad pred kraj su se razbudili, mislim na Bogdana, mislim Boga mi i na Andriju koji je ovako bio malo uspovan i sve vreme pažljivo dolazio i slušao, dakle i momci su se razbudili, šteta što Periša nije juče radio test, mislim da mi uradio dobro. Stvari stoje ovako, pre nego što nastavimo sa novim gradom. Isidora nije tu, ona je negde na rangu 11-12 poena, poruka za nju, mora da radi testove barem za 14-15 da bi išao na francuski očekivano da bude na budžetu. Ne mogu to da i prenesu i ti Deni. Deni, ti si trenutno tu negde na 13-14, ja mislim pre na 14 nego na 13, poznavnici pravi neke lapsuse. Mislim da je to dovoljno za japanski, ali naravno uči puno parom, ako ti je ostao japanski kao ideja, upisat ćeš ga što se tiče srpskog jezika. Milka, tebe ima, nema, malo si uspavana gore, dole i ti ideš na japanski, mislim da si negde na recimo 12 poena. To će reći još jedno 2 poena, moraš da se popriš umeđu vremena, imaš 20 dana. Problem sa tobom je bio jedini taj što si sad ne bi bilo najbitnije prestala da dolaziš, pa je čas ima, čas ne nema. Bila si strašno uredna sve vreme, sad na kraju kada je najvažnije sad te nema. Bogdane, tebi sam rekao sve, popravljaš se, ideš na bolje, ti si mnogo inteligentni momak nego što ti rezultati testova pokazuju. Što će reći previše računaš na inteligenciju, ja bih volao da računaš malo, to sedeš pa da učiš, jel da? Imaš zanimljiva pitanja, zanimaju te zanimljive stvari, ali na prijemnom ispitu moraš da rešiš da li je ono genitiv ili akuzativ, a ovo te niko ne pita, jel? Gde je Dragana? Dragana, tu si Dragana, s tobom nemam nikakav problem, nisam ga imao od početka. Dakle, spremna sam za